Už sam ja najstarija, izvinite, sešću. Sedi, a mi ćemo... Da. Ti ćeš se učiš ti? Može. Ti ko srca, ja kao desna ruka. Zdravo za drugari. Zdravo, drvce. Ćao, drvence. Ljubim te. Došao je i taj dan. Vreme je da se pozdravimo. Pa jeste. Hvala što si nas pozvao. Ja se izvinjam u moje ime što se nisam sredila. Uživam danas, poslednji dan u zadruzi i mogu... Zorice, čuo sam usput kada ste dolazili da si neraspoložena. Jesam. Zašto? Pa upravo htedoh reći da se... Pa si me drvce prekinulo, ja mislimo isto. Dobro si pitanje postavio. Pa, nekako sam vezana za ovaj prostor, više nego za pojedine ljude za svih ovih 9 meseci. I ja sam stalno govorila kako god ko shvatio, ovo je moja druga kuća, živeo sam tu. Tako da, svaki kutak i sve ono, navika, jutarnja prva kafa, pogled na palatu, na jezero, na labudu, na sve, nekako sam tužna. Ne volim rastanke ni s ljudima, a kad se vežem za prostor, a vezana sam. Jer ja ovo volim, sve što ovde postoji. Ja sam tužan, moram da priznam. Pa verujem, eto. Ali dobro, da smo živi i zdravi. Vidjet ćemo šta će biti, možda se opet sretamo ovde, drvce. Mnogo toga je izgovoreno u zadruzi. Yes. Ima li još nešto? Što biste vas troje voleli da kažete meni i gledaocima sada kada je vreme da se rastajemo? Ajde, Zoko, ti se ajde, ne, pa ja sam pričala. Ja bih htjela da se zahvalim svima koji su me do ovde doveli. Želela bih, ali to sam i rekla, da se zahvalim velikom šefu i šefici na ovoj prilici koja mi je definitivno promenila život, da ne idem dublje i nešto bit će prilike, da kažem da mi je bilo borbeno, teško, to svi znamo, ali da sam iz toga izvukla mnoge pouke, neke stvari naučila i da smatram da je zadruga toliko širok format i toliko dobar u smislu da može čovek da se itekako nadgradi, a ne da, da pokazuje neke površne stvari koje zapravo svaki dan i u spoljnom svetu srećemo. Ovo sam sagledala kao način da pronađem sebe, da neke stvari prebolim, otklonim, rešim mnoge svoje stvari u životu i na tome sam beskrajno zahvalna i nikada u svom životu neću zaboraviti zadrugu 6, a i nikada neću imati reči zahvalnosti što sam ovde bila. To je od srca, od Ane. Izvoli, neco, ajde pa ću ja. E, drvence moje, evo sad ću ja nešto da kažem. Ja imam temu kad su ovako lepi govori u pitanju. Pre svega hoću da se zahvalim i Zorici i Ani, koji su mi se tu našli kao dve majke i kao dve zaštitnice. I u trenutku kada mi je bilo najteže, one su tu bile uz mene. To znaju i svi ljudi oko nas, zato su i pokušali da nas rastave. Zorica se mnogo dala i pre svega hoću da se zahvalim njima što su eto tu i što su izdržale ovo lavovski, sve napade i sve što se njima dešavalo. Isto tako želim da kažem da je Zorica jedan veoma dobar čovek i da pored svega što se izdešavalo ovde u moru loših ljudi, ja sam našao upravo dve žene koje su za mene ovde u tom trenutku pored mog brata bila najveća podrška. I posle toga želim da se zahvalim i divnim gledaocima koji su pored toga, pored svega što smo prošli zajedno, uspjeli da nas eto, koji su i glasili, koji su prepoznali iskrenost u nama, koji su nas zadržali do ovde. I isto tako i ja želim da se zahvalim ovoj kući što mi je pružila šansu, jer u Zadruzi 4 kada sam bio nisam imao toliko samopouzdanja koliko ga sad imam. To sam rekao i juče, od zadruga 6 je od mene napravila novog čoveka i nešto što je, u stvari zadruga me naučila životom. Nešto što možda nikad nisam video u trenutcima spolja, ovdje sam video, susreo se sa raznim
nepogodnostima, sa raznim situacijama životnim i na sve to sam reagovao veoma iskreno i komentarisao onako koliko su meni moje godine dozvoljavali i onako koliko sam ja, kako sam ja mislio da treba. Isto tako smatram da je ova kuća pokazala veliko poštovanje prema meni, što mi je pružila tu šansu da sa bratom uđem ovde, da zaradim novac, da krenem dalje i da mi je ovo jedna velika odskočna daska. Bez obzira na to, isto tako mi je drago što sam evo došao ovde, pa makar ispao 16. znam da sam bio iskren, da sam stigao ovde sa razlogom i jednostavno sam presrećen, za mene je ovaj dan veoma poseban jer znam da ćemo kasnije videti porodice, a da sam doživeo nešto što je lepo, a to je da budem u tih 16 posebnih ljudi koji su eto, koji su stigli ovde, baš zbog toga što su neki bili iskreni, neki pokvareni, neki zli, ali eto, tu smo Drvence. I Drvence, ne moram da napominjem, izvini što se opet ubacujem, što se tiče Zoke, ja sam to milion puta rekla da nje nije bilo, ne znam da li bi ovde, sigurno ne bih ostala. Htela sam još nešto isto da napomenem, a zamisli šta ima novo, ne mogu sad da se setim, što je kod mene normalno. Da, žao mi je što nisam pokazala neki drugi deo sebe, onaj lepši, jer sam vrlo neko ko je veseo i optimista i eto tako, desilo se sve šta se desilo, ali nadam se da se vidi da zaista mnogo bolje odavde izlazi. I hvala još jednom na sve. Pa ja se Drvce uvek držim onoga u životu, budi to što treba tad kad treba. Baš tako. Ja sam to zaista bila. Naravno, prvo ću se zahvaliti, a za drugarima je uvek smetalo. I samo iz njima poznatih razloga, ja sam žena koja poštuje i uvek ljubim ruku koja hlebom hrani mene i moju porodicu, a to je zadruga. I hvala još jednom na pozivu velikom šefu i velikoj šefici. I naravno svima od ovom gigantu i ovoj imperiji, od reporterki, reportera i svih ljudi koji su bdili nad nama 24/7 ovde. Imali smo sve na vreme, uvek, besprekorno, nikome ništa nije nedostajalo. Hvala naravno i gledaocima što su me prvi put doveli do superfinala. Jako je lep osjećaj. I kad vratim film unazad, stvarno jako teška sezona. Preteška sezona, s obzirom da se ovde desio život i raspadanje života dvoje ljudi. Bolan, meni vrlo specifičan, s obzirom da sam sa njom od početka i da mi je neko rekao da će ona sada iole normalnije pričati u odnosu na pre 120 i koliko dana kad smo počele prvi put u našem čuvenom klozetu na koga sam ja jako ponosna. Bolje nego da smo sedeli u Hajatu ili ne znam gde, ovde je meni sve najlepše na svetu, pa i taj klozet gde su ostale uspomene njene, život njen, sećanja, bol, suze. I sada kada na kraju je vidim ovako srećnu, pa mislim srećnu, naći će valjda sreću kada se vrati kući i ugleda svoju porodicu i mora sebi organizovati život. Čeka je tek teško, jako teško vreme, jer kreće od nule. Tako da, odolele smo i pre ulaska Aninog, ja sam, to je moja, što kažu, uobičajena priča kroz reality je, nisam ja savršena, niko nije savršen, ali kao retko kada, ove sezone sam imala baš napade, ali ne kukam, od strane ljudi koji su muškarčine, kao muškarčine po znacima navoda, preteške uvrede, nisam ostala dužna, to mi je žao što sam možda nekad psovala, ali po zasluzi nisam mogla drugačije, jer su me izazvali, retko kad sam prva počinjala, izrekla sam, Ani, čim uđeš, okrenut će se sve protiv tebe, a protiv i mene, samim tim i protiv mene, tako je i bilo. Borili smo se, eto, ima neko ko je to video zaista istinski, da to ništa nije fake, bez obzira na razne priče, da se ja kačim za Anu, da meni treba ovo, da će zabiti nožom na meni, leđa ja njoj,
svašta tu, ali evo, odolele smo svemu tome, ostale smo i ostaćemo drugarice. Hvala joj i na razumevanju, jer ja sam hodala po žiletu i kad je Zvezdan bio tu, nikada mi nije zamerila, uvek rekla idi. Za neke je to bilo da sam dvolična, ali njihova stvar. Meni je mirna savest, izlazim zaista ponosna na sebe i uvek sam govorila da posle svakog učešća, posle svake zadruge, uvek nešto novo naučim, pa čak i ovim godinama, jer ovo je velika škola životna, ko shvati, i edukativna. A mogu slobodno da kažem, za sve nas, ne možemo nam niko ništa, jači smo od sudbine, idemo dalje, vraćam se svojim sinovima i svojom dragom i svojoj porodici, zaista čistog obraza, to što su mislili da se ja od nečeg perem, ja nemam u životu ni od čega da se perem, nikome nisam rasturila brak, nikome ništa ovde nisam uradila osim svađa, tako da zaista neizmerno hvala i Pink televiziji i gledaocima koji su bili uz nas, bez razlike ko večeras pobedi. Mislim da su svi zaslužili. Zaboravit ću sve ružne reči koje su bolele kao ubo od noža, ali sam izdržala i svima naravno čestitam. I nadam se da ćemo se drvce opet možda, da će Bog sresti ponovo. Ja se nadam da ću vas svo troje ponovo nekada videti na ovom istom mestu. I mi se nadamo. Nadam se. Neka večeras pobedi najbolji. Tako. Želim vam mnogo sreće. I tebi, drvce, ljubimo te i naravno ljubimo neka pobedi. Ljubimo te i volimo. Želiš li zagrljaj, drvence? Sad sam ja to da pitam. Naravno da da. Ajde. Hvala vam za drugari. Hvala drvce, čao. Ćao. Sad će i Marko i Sanja. Da.